Ima li boljeg načina da se započne dan nego time da učinimo nešto za svoje zdravlje? Kada je on gost, takvi savjeti se samo nadovezuju jedan na drugi. Ovoga jutra sa nama je doktor Feel Good. Doktore, dobro jutro, dobro nam došlo. Hvala ti, Bog što je pozvala. Pa nego kako šta da razbudim dan? Pa ja započinjem dan čašom vode, šoljem čaja i da ne otkrivam baš sve. Fenomenalno! Pa suština jeste da, dragi moji, započete dan jednom čašom vode sobne temperature. Zašto ne je to hladna. Dobro? Ne hladna, bolje sobne temperature. Ima to sad razloga zbog čega da ne objašnjavamo. I ne, nemojte mlako i nemojte s limunom, nego čašu vode sobne temperature. A kada to uradimo, mi prvo ubrzamo naš metabolizam, da nam bude brži. Drugo, i još pomožemo se skinuti malo toksini iz creva, ti ostaci hrane i tako dalje. Po tri, smanjimo rizik od da dobijemo pesak ili kamenčiće u bubregu. A i u slučaju da imamo pesak, treba da pijemo što više vode da bismo izbacili pesak. Naravno, i da se krećemo. Pod četiri, mi dok spavamo, mi u toku noći dehidriramo. Možda znam još ako neko još hrče, pa spava otvorenih usta, pa hrče, non stop se suši, znači, dehidriraš. A šta dovodi dehidratacija? Jedan od simptoma dehidratacije je šta? Glavobolja. Znači, posljedica dehidratacije može da bude glavobolja. Verujte mi, dragi moji, ako popijete čašu vode kada se probudite, možete da sprečite tu glavobolju, a ne garantujem. Ako je razlog dehidratacije glavobolje, a često jeste, popijte čašu vode sobne temperature. Ali, doktore, što si nam doneo 8 čaša vode? Sad ću da ti objasnim. Ali mogu samo da kažem pre toga još jednu stvar, Boki. Slobodno. Evo vidite. A kako ja započnem dan? Uvek popijem pored te čaše vode i probiotik. Zašto probiotik? Bilione bakterija u crevima, koje su fantastične, te dobre bakterije za naš imunitet. I sad ako popijem, evo 2 meseca pijem probiotik, pa mesec dana ne. Pravilno se hranim, redovno fizična aktivnost, jačamo naš imunitet. A zato mi uništavamo te dobre bakterije u crevima nepravilnom ishranom fizičkom aktivnošću, alkoholom, cigaretama. A kad se to naruši, onda dolazi do pada imuniteta. I zato preporučujem čašu vode, sobne temperature s probiotikom. 2 meseca pijete, pa mesec dana ne. Pa 2 pijete, pa mesec dana ne. E, to je tako ja počinjem jutro. Pitala si mi zašto 8 čaša vode. Zašto? Pa zato, Bogi, što sam je prošli put pitala koliko treba od tečnosti da unosim u toku dana. Pa sam ti rekao da to zavisi od pola, od starosti, fizičke aktivnosti, zdravstvenog stanja i mnogih drugih faktora. Ali ajmo našim gledalcima na najjednostavniji način da to objasnimo. Vašu kilažu podelite sa brojem 8. I to je, kako bi rekli, ne vam kažem baš tačno za svakoga, ali u proseku koliko čaša vode, čaja, vode treba da unesem u toku dana. Koliko, Bojana, imaš kilograma? 56. Mora da se ugojiš malo, što kažu naši ljudi. Vidi, da ti kažem, malčice, ali u mišićima. Može. E, vidi ovako. Malo se šalim. Ja to da bih manje vode pila, da ne pijem sa nešto previše vode. Odlično si. Kada 56 podelimo sa 8, mi dobijamo, znači, koliko? 7 čaša vode. Evo, ovo naša draga Bojana treba da pije u toku dana 7 čaša vode. U proseku govorim. E, sada, ko ima 64 kilograma, podelimo sa 8, to je 8 čaša vode. Znači, to je to. Evo, ako ima 75, pa 8,5 čaša. Da, znači, bitno da objasnimo gledalcima da mi u tih 8 čaša vode ubrajamo i neki ceđeni sok, i čaj, i vodu. I jogurt. I jogurt. I jogurt se ubraja. Pa i jogurt je čaša, pa tečan je. Da, da. Sve je to u 8 čaša. Znači, ne treba sad nalivati se. Pa to nije, ne znam koliko mnogo. Ne treba se i nalivati tečnostima. To nije dobro. Pije neko 3 do 5 litra vode. A zbog čega? Nemojte to raditi. Znači, naravno, ko treba, ko ima takvu fizičku aktivnost i tako dalje. Znači, treba. Nekad voda može da bude otrove, znate. Ali vidite, zašto može da bude otrov? Pa kod ljudi koji imaju problema sa određenim bolestima, kod bubrega i tako dalje, moraju da unose ograničeno vodu. Doktore, kako još da poboljšamo imunitet? Šta da radimo ujutru kad se probudimo? Ako ne moramo odmah na posao, ako imamo nekih sat, dva vremena od kad se probudimo, od odlaska na posao, da li biti... Pa dobro, ono je bitno da posle, recimo,
te čaše vode i to da popijete, recimo, nemojte ljudi da odmah cigaretu uzmete i kafu, kao da vas digne. Ako hoćete da vas nešto digne, uzmite šolju zelenog čaja, evo. Kao kafa ima u sebi kofein, čaj ima teofilin, kakav teobromin. To su stimulansi centralnog sistema. Pa šolja zelenog čaja će vas podići isto kao i kafa. Ali kako da mi ubedimo pušače, one koji gole? Nemam pogledu da shvatite. Nemam ništa protiv kafe, ništa. Jedna kafa ne. Ako i pijete kafu, pijte posle doručka, nemojte na prazan želudac. Ali sad će pušači reći, doktore, pa kako mi da upalimo cigaretu ujutro da ne popijemo odmah kafu? Pa dobro, ali treba, ali vidite, to postoje navike koje trebamo promeniti. Ali sad, ako nekom to stvarno ne smeta i to mu je, kako bi rekao, ne može da počne dan bez toga, hajde da proba. A ako ne može, ma nek pije kafu, nek zapali tu cigaretu, ali nije dobro. Apsolutno, odmah unosimo toksine, odmah unosimo nešto loše u našu organizmu. Ajmo šolju zelenog čaja. A ne vam pušite to, treba izbacite. Sad lako je meni da kažem, ali treba se odreći cigareta. Prema tome, ako neko stvarno ne može da živi bez toga, zavistan je od toga, gleda se, oslobodite zavisnosti. Ako ne može, pa nek zapali cigaretu, nek popije kafu. Šta da radim? Mislim, ja to ništa ne mogu, to je jače od čoveka. Ajde, da radimo da do toga ne dođe. A i ako treba, ako neko pije samo kafu, ako baš i mora kafu, onda posle doručka. Nema ništa protiv kafe. Jedne kafe dnevno i to je te količine kofeina, ima svoje dosta prednosti to ima. Ima i mana, ima i prednosti. Ali jedna kafa dnevno. Jedna kafa dnevno. A narod naš misli i često govore ljudi, prva kafa podiže pritisak, ostale spušta i dobro je popiti neka drugu, treću, da nam se malo spusti pritisak. Ma dobro, nije, to je navika. Što više kofeina unosiš, više unosiš. Prvo ti kafa te... Znači to je zabluda. Kafa te u prvom trenutku zablude, kafa te u prvom trenutku podigne pritisak, po sat vremena padne pritisak od te iste kafe. Da vam objašnjam sad te mehanizme. Popijete šolju zelenog čaja, ako baš imate isti osjećaj kao da ste popili kafu. I isto podigne pritisak. I onda posle toga u sebi ima teofilina. E, ali, ono što ti radiš, Bojane, rekla si malo pre da ne bude, nismo mi pričali šta će mi da razgovaram ovde i to, nego joj, vidim, ima čaj, ona kaže, ja volim voćni čaj. Genijalno. Popioš posle šolju voćnog čaja, pa onda nakon toga jedno 30 minuta brze šetnje, pa doručak. Ja sam jutros jabuku. I eto, to je imunitet. Pa dobro, znaš ako, ja ne preporučujem baš te ugljenih hidrate i voće i to baš ujutro. Znaš do čega? To kod ljudi na prazan želudac ujutro kad pojedu voće, to podigne šećer i podigne ti energiju. Ali posle sat vremena ti spusti energiju i odmah si gladan. Kad režete u želucu, odmah da jedeš nešto. Zato uvek doručak početi tako što imaš i složeni ugljeni hidrat, i protein, i masti. I recimo, za doručak mogla si da počneš tako što uzmeš 50 grama za tebe, 50-60 grama ovsenih pahuljica, uzmeš 250 ml jogurta normalne masnoće i uzmeš šaku badema. I eto, u tom doručku imaš sve. U jogurtu imaš proteine, imaš masti, u ovsenih pahuljicama složene ugljene hidrate, imaš vitamine, minerali i to ti drži sitost. A onda za užinu, nakon 3 sata, jednu jabukicu. Zato uvijek ne započinjete jutro voće. Ako neko baš to obožava i to mu je ritual 100 godina i nema problema s time, nek započne, naravno. Ali da govorim u prosjeku kako bi trebalo, znaš. E, a ono o čemu smo pričali, prošli put sam ti rekao nekih mojih 5 postulata uopšte za zdrav život. Prvo je da stvarno povedemo računa o pravilnoj ishrani, jer Hipokrat je rekao još neka tvoja hrana bude tvoj lek, a neka tvoj lek bude tvoja hrana. Drugi postulat je taj, što ja kažem, ili savjet, stvarno imajte redovnu fizičku aktivnost. Ti znaš da ljudi, hipokinezija je bolest savremenog društva. Hipokinezija znači nekretanje. To je bolest savremenog društva. Su stvoreni da se krećemo. Naši preci su stvoreni da danima jure plen da bi mogli nešto da jedu, je li tako? Znači, dajte ljudi da se pokrenemo. To je najosnovnija stvar da se krećemo. Kako da se pokrenemo, doktor? Imamo još malo vremena. Evo sad ćemo. 2-3 minuta. Šta je još bitno za imunitet? Mi smo pričali na razne teme, pa neće nešto propustimo. Znači, pravilan način ishrane, zdrava fizička aktivnost, dobar san je mnogo bitan za imunitet, redovna seksualna aktivnost i peta stvar, da vodimo račun o našoj okolini, ekologiji, i da smo pozitivni prema drugima. A redovna seksualna aktivnost... Je najvažnija. I mnogo bitno ovih 5 stvari. Znači, ako imate redovnu seksualnu aktivnost, dolazi do jačanja imuniteta. Evo, ponos. Jel se vidjela? Jačanje. Da li ti znaš da
dokazano je da leči glavobolju i migrenu, naročito kod žene. Kod žene je više zastupljena migrena nego kod muškaraca. Redovna seksualna aktivnost, znači leči migrenu. Kao lek. Oslobađa od stresa. Kao lek. Oslobađa od stresa. Podmlađuje kožu. Smanjuje rizik od kardiovaskularnih bolesti. Redovna seksualna aktivnost podiže samopouzdanje. Sagoreva kalorije. Zamršavljenje. Apsolutno. Čak u godinu dana može da izgubite do 4 kg samo ako imate redovni seks. Imate dobar san. Jača genitalne organe kod muškaraca i žene. Smanjuje rizik od kancera prostate kod muškarca. I... To su sve pozitivne strane. Pozitivne stvari, Bojana. Znači, redovna seksualna aktivnost i jednako zdravlje. Osim toga... I podiže imunni sistem. Pa to nam je najvažnije. Najvažnije. Znači, doktore, osim redovne seksualne aktivnosti, zdrave ishrane, umerene fizičke aktivnosti... Dobrog sna. Dobrog sna. Imamo pozitivnu energiju prema drugim ljudima i da vodimo računa o ekologiji, o našem okruženju. I mi smo stvarno pojačali naš imunitet. Ali tako kad objasniš, doktore, nama svima to sve zvuči jednostavno kao bajka. Pa jeste jednostavno. A zašto onda ljudi žive nezdravo, ako je toliko jednostavno? Pa zato što su te nezdrave stvari uvek nekako dostupne i zato što su ti prosti šećeri, recimo, uvek dostupni i zato što većina voli da sedi, da ne radi i zato što većina voli da gleda TV i da gricka nešto i zato što sve druge mrze. E, zato onda se čude zašto imaju problema, recimo, da ne mogu da udahnu vazduh, zato što mi to radimo nama. Pa vidite kako, šta je, pa to kao da si normalno da ideš autoputem da izbaciš nešto. Pa normalno, ja šetam dve kuce, kod nas je normalno, recimo u Zvezdskoj šumi, ja sam jedini, ja sam se hvalim, ali ja sam, možda ima još nekoga pored mene, to nisam video, u stvari jesam jednu komšnicu, kada vozim moje kero, ja imam dve kuce i skupljam, naravno, kad one kake. Pa to niko ne radi. Vidite Vračarom, ako idete Vračarom, ja sam u Zvezdskoj šumi, ali skoro ide Vračarom, pa ja moram da nabadam da ne sretnem ovaj... Ali bitno je, doktor, da postoje pozitivni primjeri kao što si ti, da ljudi mogu nekako da se ugledaju. Hvala što ti bio naš gost ovoga jutra. I vidi se da i ti zdravo živiš. Pa, ja se trudim. Pa, vidi se, Bogi, svaka čast. Doktor, nego moram da primetim iza nas mrak, ugašena izgleda novogodišnja rasveta. Čim je ovakav mrak iza nas, morat ćemo da čekamo da svane kako bismo vidjeli pozadinu. Još jednom hvala na gostovanju. Hvala Bogu što ste pozvala. A mogu sa čašom vode? Slobodno. Dehidrirao sam.